Jeste ljudi, kako je, šta ima, dobrodošli svi u drugu epizodu našeg novog preživljavanja. Znači, kako se zove ovo naše preživljavanje, Impe, a? Ne znam, nek ljudi pišu u komentarima. Napišite ljudi dole u komentarima. Uglavnom, prvu epizodu pogledajte kod Impeta, već je izašla, link je dole u deskripciji, logično. Znači, dok gledate već drugu epizodu, znači prva je izašla. Tako da, Impe, gdje smo stali? Znači, buraz, ovdje imamo kod hljeba. Okej, da vidimo ovamo. Znači, pa joj, buraz, treba nama dobro ovo, ovih, treba nam, treba nam, tako da ćemo sad uzeti ovu pšenicu. Čekaj, znači ja ću već ovu da krenim, znači da uzmam, pa sam da ne padne, šta dole, bit će veliki problem. Imam 11 komada. 11, imam ja još jedan, evo, ovamo ćemo, aj postavi brzo. Ljudi, lajkujte video, obavezno lajkujte video, ako želite da se ovaj serijal nastavi. Tako je, pa želi 100%, ljudi, koliko vi podržite ovaj serijal, toliko će biti epizoda, znači sve je do vas. Da posadiš jedan. Aha, imam ja, tačno je jedan, to je tu. Koliko imaš vitova? Jedan, ti? 12. 12 komada? Evo, da ću tebi dati. Aj, daj ti meni, ja ću napraviti, znači, koliko nam ono treba, 6 komada, jel? Koliko piši tamo? Treba nam bukvalno 8 puta 3, pa izračunaj koliko nam vitova treba. O, nemoj, a 8 puta 3, jel? Ja, ljudi, moj, pa u velikim smo problema, znači, treba nam puno, puno. Ljudi, šal na stranu, zaglavili smo ovdje, sad Impe, jesmo mi sve istražili, daj bolje to da pogledamo, buraz. Pa vidi, nismo dole u džunglu kako treba istražili. Bio sam ja dole u džungli, ali nema ništa, buraz, nije se skroz, pa nije se skroz otključalo. Joj, kako si ovo napravio, taman da se zagine, šta si ovo iskopao ti umeđu vremena? A tu dole malo gledao šta ima. Pa ima li šta? Ima Irona i, pa što nisi iskopao ovaj Iron? Evo ja ću iskopat. Uzit ću nam i uglja, to je to, znači buraz, imamo taman, slušaj, taman imamo za pikeksa, ja moram ovdje neke stepence napraviti. Stepence? Ma ja nešto buraz, i evo ne možemo stepence sad napraviti kad je ovo tu. Ma imam ja blokova međutim. Eh to onda, stavi tu da se peče Iron. Stane, evo stavljam da se peče, imam taman za pikeksa buraz. Odlično, dobro ćemo, ovo će srušiti ovdje ovo drvo. Sruši drvo, znači ti to sredi, a odo još dole malo da vidim šta ima, braćo moja, kod vas, kako ste me vi, tako dalje i tako bolje. Dole u komentarima napišite šta bi ljudi mogli pisati, Impe, a? Šta misliš? Smisli. Čekaj, evo sad ću da smislim, ljudi, kako se zove ovo drvo ovdje ispred mene, znači u koje ja trenutno gledam, sad mi napišite dole u komentarima. Ne znaju sigurno. Vjerovatno svi znaju, ma ne znaju 100%, ali ajde de. Znači, vidjet ćemo po samim komentarima i to i to. Impe! Šta je? Voda, vatra! Dobro je, ništa, sve u redu, sve sam sredio. Curi, jel? Ja malo sam prokupao više i to ti je to. Da nisi ovdje malo više prokupao, ja mislim da ovo ne bi trebalo biti. Ne, dobro je, ba ništa si ne skiraj, ba ste se vratio na svoje mjesto. I rastu ovo, brzo mogu ti ja reći. Znači, uzmamo jedan seed, sadimo ovdje drugi. Ovdje ćemo, evi ovo je već izraslo. Nije mjesto, kad ovako, mislim, kad prije izraslo. Šu, dobro je, sam ne kraste, nama treba znači još malo toga, jel tako? Još malo, jel, znaš ti tačno koliko da te pitam. A treba nam znači 3 puta 8, to je 24, jel tako? Nije, bola majmuna, ja majmuna, bola. Šta? Nije, reci da nije 24, reci da nije. Nije. E, to je to, dobro, evo ti ovo. Što nije? Pa fino, reci da nije, razumiješ, ljudi će komentar sad, nije. Aha. Kontaž, znači, mislim, jest, ali nije. Molim, ne znam šta pričam, nema vesi. Pa jedan nema više, Impe, ne, aha, joj, izvin, evo ti još triko. Nisam valjda jeo hljeba. Nisam valjda, Impe, sad ja nešto razmišljam, nisam valjda jeo. Jel imaš vita? Ne ima vita više. Auuu, jeo. Nisam vola, nije, pa ti imao 12 komada, Impe. Dobro. Da li sam ljudi jeo? Imam sad 4 hljeba i 1 vita. Ljudi, da li sam jeo? Ne znam ja jesi ti jeo, ili nisi. Čekaj, buraz. Treba nam još. Jo, nisam valjda jeo. Ma nisam jeo, nema puno. Ako si jeo, da si budala. Znači čekaj, od 9 vita dobiješ 3 hljeba, jel tako? Ja. Znači matematički ako idemo. A to je to, nisam. Pa to je to, ba nisam. Znači ja sam imao 12, napravio, hop, ovo, možda da sam jedan pojeo. Možda, ali nema veze. A budale, ja ne budem. E sad, ljudi moji, idemo dalje. Impe, imaš li drva? A imaš, ostavio su ovdje. Ima, tu drva sam ostavio. Čekaj, znači uzet ću ja drva. Znači uzet ću malo drva, nek imam i napravit ću sebi kamenu sikiricu, znači treba mi definitivno. Jesu ti otvorio ovo čudo?
I, zašto je, jaje, kuka nemoj daj. Njega troši, molim... nemoj ti troši, možda će nam trebati kasnije, ko zna, vidjet ćemo, sam neko ono ostane. A sad evo čekamo još malo da ovo izraste, evo jedna je izrasla. Je li izrasla? Jest. Znači izraslo, evo ja ću da zasadim odmah, ovo nije izraslo, nemoj da se zezniješ slučajno. A ja mislim sad evo što izraste, to je to, neće nam više. Pa i ja kontam, čekaj za sad. Evo, aha. 3 komada, znači imam još jedan hljeb. Znači pali još nam još 3 hljeba i to je to ba. Pa to, evo, imam, znači još 2 vita treba, to je to. Jel? Jest 100%, znači evo imam, koliko ti imaš ti vita i mislim imaš ti jedan vit. Ne imam ništa. Evo u čestu jedan, ovdje će već da bude drugi. Super, sad će to. To je to, ja MP, halo. Pa taman mi dok prespavamo, valjda će ovo nići ovdje šta. Pa trebalo. Pa to normalno trebalo, ljudi moj vidio ovo, halo, kad zaspa prije konju jedan, aj zrao. Joj, dobro jutro ljudi, moj ovaj hrče tu do mene, međede jedan buce, buce konjuždara, znači evo stvarno napolju. Oj, vidi ovo impe balambalo, što ja ranije da ustani. To mi reci, vidi ga sve izraslo, bravo. To, ali opet za sati, ovo trebaš, nema hrani kasnije. Kontaš, nemoj past, još nam samo i to treba. Sam to popravi. Koji da popravi? Evo ovdje ovo jedno. A jesi konj, 100% si konj, pa kako to balam. A nemo, morao sam skočit, uglavnom. Znači impe, evo ti jedan hljeb. Taman imam, tam. Jel imaš? Evo imamo 9 komada, tako da ćemo ostaviti. 9 komada, to je to ljudi moji. Evo tebi jedan da pojediš. Dobro ti ovu računicu napravio. I evo 8 komada, eto ga. To je to, znači idemo dalje, šta je ovo impe? Jao, gdje ćemo ovo naći? Halo bol. Pa gdje kakao? Ja, pa kakao mislim da sam vidio negdje. Jao. U džungli balan, e. U džungli, evo ja, super, ba, pa to je to, čekaj, stani. Imamo iron, jel tako? Trebaju nam makaze za kakao, jel tako? Da bi tako ga je kao isjekli. I to je to, buraz. Bravo. Uzmi vodu, nije to, uzmaj vodu. Znači uzmi vodu, odmah je postavi, ja dole skačem, znači brzinom svjetlosti. Impe! Šta ne treba nam voda. Nešto pokvarilo. Šta se volam pokvarilo? Border se malo previše proširio, čini mi se. Da li se previše? Nije bolan. Jest, moramo popraviti. Vidiš gdje je tamo odšlo. Če, aj ja. Ništa, popravili smo, braćo moja, ovdje bio je neki mali problem, šta je tu je, razumiješ, nije do nas, jel tako impe da nije, nema, mapa, normalno mapa da nije, znači veze, mapa se pokvarila, ljudi moji, jest, tako je, znači idemo ovamo, braćo, aha, evo ga kakao impe, tu je. Jel tu kakao? Tu je buras, evo ga. E sad, koliko mi dobijemo od ovog jednog, čekaj. Pa sad ćemo da vidim, čekaj, konju, jedan, pa je, ja makaze napravio. Pa ide sekirom, ne ide makazama. Jesam te pitao majmune jedan, zar nisu bile makaze? Ja ga pitam, on kaže ja makaz. A ljudi, ovo nema nikak. Pa vraćam. Ima li još gdje kaka? Ima, ne diraj, pusti mi ovu. Pa evo može i makazama, vidiš da može. Pa dobro, može i ruku, ma šta dobijem, 6 komada. Dobro onda, hajde posadi i taj ostatak. Sadim Roki u 16. To sad nek izraste i to, ja mislim, evo, oj, brzo ovo raste što ne. Jest, evo ovamo, ja mislim već krenulo, znači to je to. Najbrže ovo ide ovaj sekirom. A, brzina svjetlost, koji će nam biti sljedeći zadatak, znači živom interesom. Vidjet ćemo, evo ga i ovo izraste. Jo, ja moram, brate, malo i hrani uzeti, znači bez zezanja, kaže. Hrani? Malo hrani, pa da jedem konju jedan. Po gore. Banana jedna, ovaj ja. Ma ti si već pojio bananu 2 puta, ljudi, ovaj izgorio. Mislim i ja sam izgorio iskreno, ali ovaj što je izgorio, znači to je čudo jedno. 9 kokobinsa, koliko nam treba da idem sam vidio? Treba nam, sad ćete reći, evo tu sam gore, sam već, znači treba nam, op, evo ga, 32 komada. 32, dobro. Da, 32 komada, znači koliko tu ima već? Ima pofino, ja imam 9, ovamo ima još da izraste, evo jedno je izrasto, znači 12. Koliko reća treba? 32 komada konjino. A 32, hajde zasađu, još neki ima ovako. Koliko ima zasađenih ovih čuda? Eto, dobio si jedan. Dobio sam 3, nije jedan. Znači, super, halo, super. Dođi vam. Evo tu sam, čekaj da zasadim još koji i to će otprilike biti, ja mislim sasvim dovoljno, sad čekam ovo da izraste. Čekaj, evo ja ću ovo zasaditi, jest to, ako išta, nema veze, balan, otkud ti znaš da neće biti neki sljedeći zadatak, opet nešto sa kakao. Hajdu pravo, ne možeš znati, impe, ja sam gore odšao da napravim hranu, razumiješ, šta ti, da, pa nisam. Pa evo menica, konj, jedan, šta si išao? Gdje su lubence? Eto i tu, joj, jesi ti smo. Gdje su lubence, majmune?
Pa šta, ma bježi ma pust me lubencije čovječe, pa ne mogu se najesti od lubencije kod hljeba, jesi ti normalno? Ej, joj, ne možeš, možeš jasno... Od lubencije se upiša živ, bolan, jesi ti lud čovjeka, ljudi moji budali... Pa nek se piša, šuti. Pa ne, vezi je šuti, ja cev hljeb da napravim, znači vratio sam se gore. Evo 24 komada, još malo nam treba. Jel 24 komada, to je to, to je to, znači aj ti to završi, odradi, a ja ću ovdje gore da kopam kamen. Znači ja mislim da je to fair i pošteno. Samo kopaj. Veliki problem. Šta su radio? Uuu, nisam još ništa. Ali bi moglo svašta da se desi. Stan mora uzeti blok zemlji. Dobro je, dobro je, dobro je ljudi, sve u redu, sve u redu. Češ i zaginut? Ooo, malo mi pali. Jel 33 treba? Jo, brate moj, ništa me nemoj pitati. 32 treba. Jej, jel, šteta, ja imam 33. 33, ostaće ti jedan višak, ne veze, to je to. Evo ga, popravio sam ja ovu taman. Ja ću ovu vodu da uzmem. I jao, ipe! Zeznuo sam. O, konjino jedna. Vidio. Pa šta su radio s tim normalno? Pa konju ona jedan. Pa gdje žuriš, dobro je, joj. Vidio. Eto, kuče. Eto. Daj vam taj sic. Ajde, postavim. Mislim, taj kakao, čuj sic. Eto, kakao postavlja, znači ovdje ovaj čest, jel, ne. Da im ostavim, nije. Kako sad ovo ideš, ono? Kako ovo ide? Da se ne baci, ne baci. Ne baci se. To ne treba za sad. Da se mora postavljati, ne. Pokušaj desni klik. Evo, desni klik, ništa. Jesi ti siguran da ovdje čest ne bude imp? Ajde sad da probamo, ljudi moji, da li ovo radi, jel radi, ne radi. Mislim, postavio sam jedan višak, ali očigledno da ne... Eto ga! Evo ga, to je to. 32, međutim, 32, samo još ovo da se proširi. Nešto au, neće. Šone, šta je bura? Šta mu je sad? Šta ne, je ovo? Ovo je sve pobudalo, ljudi moji, 100%. Sve pobudalo, pa što se ne proširiš sad, evo, ispunili smo zadatak. Au, pa ljudi moji, pa jel moguće ovo? Evo ga, proširilo se konačno čoveče, pa ja ne mogu da vjerujem, pa ja ne mogu da vjerujem, brać. Lubenca, lubenica? Jel lubenca sledi, jest lubenca. Jao, a šta je kasnije? Jesi ti pojao onu lubenco dozdo? Nisam, nisam. Dobro je, dobro je, dobro je, šuti, znači barem nešto. Uglavnom ljudi, eto već vidite zadatak za sljedeću epizodu, ali ta epizoda će izaći ako vi podržite ovu i mislim moju impetovu ako podržite epizodu, to je to, šta je? Moramo, moramo da odemo gore da imamo šta ima u onom čestu. Kad bola? Jako me zanima. Kojem čestu? Imaš ti kamena. Če vidiš ti čest? Gore, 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 na ovom ovdje ostrvcetu, blizu. Mojim pa bo, ka? Gdje je na ostrvcetu? Odo ja gore, boli me briga, ništa mi ne govori. Na ovom tu ostrvcetu. Da vidim šta ima. Aj vidi šta ima, pa mi javi. Odo on ljud moj bez mene, ne imam ja kamena, šta je? Nemam nija. Pa impe, gdje si iz dole, vidiš da... Što ne dođi gore, molim, ti imaš drveta, imaš drveta, popim. Ne imam, imam detko, mada, ima u čest. Imaš, tu uzmi sve što ima, znači popim se, hoći da vidimo šta ima gore. Ajde da vidimo još šta ima i tu i gotovo, znači ljudi moji, definitivno. Taman sam mislio da ja video, šta radiš sad? Evo, popio sam se ovako. Evo ja se penjem isto, znači da vidimo šta ima. Hop, hop, hop. Gdje si imp, tu si. Evo me, tu sam. Uj, znam sad da sam pao, znači, još se penjimo. Evo još pa malo. Pa dokad se penja? Da vidimo. Šta je? Au! Molim. Možemo i sad pripitomiti. Au, ljudi moji. Pišite imena za cuke i da li želite sljedeću epizodu. Tako je, brać. I da li želite isto da istražimo onu tam piramidu. Koju piramidu? Vidi kako izgleda. Joj, to ona je stvarno, znači, onako ukleta piramida, dobro se rekao. Lajkujte video, ljudi. Lajkujte video, aj zdravo, poj, vidimo se i čujemo uskoro.